Znam. Kaže ovako, rekao si da je Dalila bila klošarka i da vas je izdržavala Amerika. Jel si zato onomad njih pozvao u pomoć? Dobar dan, Ivana, tebe, dobar dan svim gledalcima. Izvinite što nisam bio tu dok si čitala pitanje. Nemoj, jesu bio stoletu, okej. Da, stvarno sam imao presek sranja. Znaš kako, ja sam rekao to zato što u tom trenutku je bocnuo Aleksandru kako mene... Što si kao, neću sa Aleksandrom da planiram budućnost, zato što kao ja sam čuo da ona sad nema ne znam šta, tipa kao nisu ne znam šta finansijski, ne znam sad bla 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 bla. Da, za miraz nema po to. Da, Za miraz, jeste tako. Onda sam morao da napomenem čisto da je i ona ta koja nema ništa i kako se živelo. I nisam uopšte se pozdravio, niti sam napomenuo. Pozdravio sam New York samo zato što je to bila osoba koja nam je u tom trenutku pomogla posle reality. Jel ste vi živeli od fanova? Pa ne. Ali... kako se zove, u tom trenutku nam je ona pomogla zato što ja nisam bio, što se tiče porodice, zna se kako je bilo moje stanje, a ona niti je imala ni išta, jedno, niti ni drugo, imala ide. Nismo bili priče tako pravi. Tako da što se tiče toga, to je to. Dalila, na što je mislio to? Samo treba da priča pravilno. Nijedno ni drugo nismo bili u stanju posle reality, ja mislim da sam i to dovoljno puta ispričala, na koji način smo izašli i da je morao da prođe jedan određeni period kada bi legao novac od realitija gdje smo bili i kako smo zaradili i ta moja pobjeda i njegovo tada u to vrijeme peto mjesto. Tako da, eto, to čekajte, je to. Čekajte, ljudi. Bila je u tom trenutku osoba koja nam je pomogla. Jel to fan? Ta osoba vas je zavolala preko ekrana, jel tako? Pa ne, ne bih je nazvala fanom, stvarno. Ali upoznali ste se tako što pa vas je pratila? Pa zavoljala nas je preko, to. Da. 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 Okay. Ali ne bih da je nazovem ni fanom, ni nego nekom ko nam je zaista značio u tom trenutku u životu. Pa što onda prozivaš mensura da ga oblače hrane i ostalo? Nas nije niko oblačio i niko nas nije hranio u tom trenutku. Nam je neko pomogao kada smo izašli iz reality. Njemu su pomogli. To nije bila pomoć koja je bila dugogodišnja, koja je bila trajna i ne znam ništa. Nije ni njemu zato što Dalila, zato što je pre godinu dana. Okej, ja se ne poredim ni sa kim, odgovorila sam na svoje pitanje. Nas niko nije oblačio ni ništa, nego su isključivo bila je pomoć oko stana našeg... Kako? Savjetodavna pomoć bila. Dobro, to je bilo u trećoj sezoni kad je bilo pitanje to New York, ne znam nija šta, da ti ljudi koji su iz New Yorka ili iz Amerike da vam pomožu. Ma nije, to nisu to ljudi, to je jedna osoba. Finansijska pomoć. Ali to ništa, ja ne znam zašto se ljudi kompleksiraju. Kad je to nešto u pitanju, gdje si ti možda u nekoj situaciji... Nije pitanje kompleksa, njemu je nabačeno da je on... Ne za mensura, nego za Dalilu. Ne, nisu da... Nesposoban ovakav i onakav, a onda sad dolazimo... Dalila se ne kompleksira. U pitanju je jedna osoba i nije bilo nešto što je dugo trajno. Kakve veze ima koliko je ljudi, Dalila? Da, mensure. Dobar dan. Za mene pitanje, ali... Znaš tog nekog drugog. Pitanje za mene... Ne za tebi, nego mi prokomentariš. Da. Aha. Ja sam čuo neke stvari iz pouzdanih izvora, od nekih ljudi, provjereno, ali ja to nikad nisam smatrao tim da te neko izdržava, pošalje ti poklon, dovoljno sposobno, ona je starija i dugo postoji u javnosti. Samo da te podsjetim da kada smo mi izašli iz realitija, Dejan imao 21 godinu, ja 23. Tako da niti sam... Ja sam s 23 godine već imala 4 godine radnog staža, tako da to ne mogu... Ja nisam, ja sam bila u realu. Vidite, ja sam... Ona je meni prebacivala te neke stvari. Ne bih ja... Ja ne bih, Ivana, ja ne bih to upoređivao uopšte, zato što ja nisam od pojedinaca koje ja ne nazivam... Nije pitanje o tebi, mensure. Da li je tebi nekada zamereno sa Daliline ili Dejanove strane to da te izdržavaju fanovi? S Dejanove se ne sjećam da mi je ikad rečeno, ali Daliline da. Nisam moje, ja sam samo rekao da on... Daliline da. E pa to pričaj. Znaš kao, ti koristiš njih, oni koriste tebe. Ja sam samo rekao da on dozvoljava da oni, ako su mu pomogli, da upravljaju... Ne, oni su ljudi koji su radili na mom... Da upravljaju sa njegovim životom. Sa našim životom u tom trenutku niko nije upravljao, niti je mogao da upravlja, niti bi upravljao. Dobro. Pitanje za Dalilu. Jer ne misliš da treba malo da... Ljudi tiše. E, ajde, koga briga za vas i vaše fanove, koga to interesuje? Jer ne misliš da treba malo da promeniš rečenice dok...